Poštovani predsedniče opštine, načelniče, svi ljudi iz vašeg tima, ovde su samo dvojice, ali nisu bilo samo dvojice, puno je ljudi bilo danas ovde na sastanku. Poštovani direktore, ja se iskreno nadam da ćemo ovu situaciju prevazići kada govorimo o napajanju električne energije. Ukoliko vremenski uslovi dozvole, verujemo da hoće prema onome što znamo u narednih 7 do 10 dana. To je obećanje, dakle to je stav i operatera distributivnog sistema, odnosno distribucije i svih ljudi koji zaista danonoćno rade da bi se ti problemi rešili. Ništa se naravno ne rešava samo sa strane distribucije, puno je zajedničkog rada, kriznog štaba, vojske, policije i pre svega jedinice lokalne samouprave i velika zahvalnost ovom prilikom ne samo monterima, velika zahvalnost meštanima, koji sa jedne strane razumeju situaciju, a sa druge strane gledaju da pomognu ljudima na terenu. Dakle, hvala vam svima, ne samo u opštini Vlasotince, nego i u svim drugim opštinama, što ste tu uz naše ljude koji rade na terenu u zaista teškim, teškim uslovima. Ono što ja mogu da obećam i ono što će se drugačije raditi, odnosno promeniti za naredne godine koje su ispred nas. Dakle, ovo je situacija koja se desila i koju rešavamo, koja naravno uvek može da se desi, ali ne sme da se ponavlja. Učinit ćemo sve zajedno sa distribucijom, odnosno sa operaterom ili ODS-om, kako ga mi skraćeno zovemo, u narednom periodu. Prvo da vidimo zašto nam se sve ovo desilo. Dakle, da li je održavanje distributivnog sistema bilo zaista onako kako je trebalo da bude, jer je država obezbedila dovoljno novca da se održava dobro distributivni sistem. To je prva stvar koju ćemo uraditi, a druga, šta ćemo sve učiniti 2021. godine kako do ovoga ne bi dolazilo i narednih godina. To je jedno obećanje. Drugo obećanje je da ćemo zajedno, imajući u vidu potrebne nove projekte i investicije koje ovde treba da se dešavaju u oblasti elektroenergetike, zajednički ih i realizovati. To znači ne samo ugradnja drugog transformatora na trafostanici, ne samo rekonstrukcija trafostanice, ne samo izgradnja dalekovoda koja je u nadležnosti Elektromreže Srbije, ali i priprema za neke nove trafostanice koja može biti potrebna ukoliko ovde dođe naravno do povećanja i potrošača, odnosno potrebne snage. To je drugo obećanje. Ali ono što je najvažnije, ono što je rekao i direktor ODS-a, ono što govori sve vreme predsednik opštine, nijedan jedini meštanin, građanin ili građanka, ne samo u Vlasotincu, nego bilo gde u Srbiji, ne smeju dođu u situaciju da danima nemaju električnu energiju. Dakle, to je pitanje normalnog života. To čak nije ni pitanje luksuznog, to je pitanje normalnog života. Ako zaista hoćemo da i dalje nam se rađa ovoliko beba koliko imamo informaciju da se ovde rađa, onda mi moramo da stvorimo uslove. A uslovi su put, uslovi je struja, uslovi je kanalizacija, uslovi je vodosnabdevanje. Imamo informacije da će sutra dolaziti ljudi iz Černija, da će se razgovarati oko vodosnabdevanja. Imamo i drugu informaciju da se ova opština Vlasotince nalazi na programu izgradnje, dakle, i kolektora i prečistača koji će se raditi sa kineskom kompanijom CRBC. Dakle, država hoće da uloži, ali mi moramo svi, kad kažem mi svi, to znači i preduzeća koja prate državnu politiku, te poslove moraju da realizuju što pre i onako efikasno kako se to od njih očekuje. Dakle, rešit ćemo ovaj problem, očekujemo 7 do 10 dana najkasnije da bude rešeno, da svi imaju električnu energiju, ali ćemo učiniti sve da do toga sledeće godine ne dođe. Dakle, to nam je zadatak. Hvala. Mi smo se i kao vlada i kao koordinacijono telo odmah oglasili, zato što prvo zaista zahvalnosti policiji i tužilaštvu, koji su pokazali da su obučeni i da znaju da rade svoj posao. To je velika stvar. To tako nije bilo pre 5, 6, 7, 8 godina. Imamo informacije. Dakle, zahvalnost naravno svim i devojkama, devojčicama i ženama koje su prijavile tu situaciju. I sada, naravno, institucije moraju da urade svoj deo posla. Zahvalnost medijima zato što su, bar do danas, reagovali u skladu sa novinarskim kodeksima. Ali ono što možda o čemu treba da razmišljamo je i sledeća još jedna stvar. Mi imamo registar pedofila, recimo. On je uspostavljen pre nekoliko godina. I bilo je dosta problema oko toga i da li se puni, kako se puni, da li se kontroliše i tako dalje. Ali je on zatvoren za javnost. Dakle, nešto što će sigurno koordinacijono telo predložiti jeste da imamo registar i nasilnika. Zašto ne bismo svi znali da li oko nas žive nasilnici? Zašto roditelji ne bi znali da li pored njih u zgradi, u njihovom okrugu, možda živi neko ko
ima problem sa pedofilijom, da li živi neko ko je nasilan. Dakle, da se taj registar proširi i da vidimo koliko je moguće da taj registar bude javan. To nije neobična stvar u svetu. To u svetu negde postoji. Mi smo kao društvo bili prilično zatvoreni smatrajući da toga kod nas nema. Toga kod nas ima. Ima i pedofilije, ima i nasilništva i ako to već znamo, zbog svih generacija koje su ispred nas, ja mislim da moramo da učinimo sve, dakle da to smanjimo, da ohrabrimo žrtve da prijave, ali isto tako i da imamo sve informacije vezano za to.